Koliko volim, toliko vredim. Slogan je turnira u futsalu koji je Udruženje građana Svi zajedno iz Stare Pazove organizovalo nedavno prvi put za Nikolu Vulinovića. Drugi turnir poklanjaju Jani Andrić koja boluje od retkih bolesti čije je lečenje veoma skupo. Mi ćemo na ovaj način pokušati, kao što smo prvi put za Nikolu Vulinovića, da koliko toliko smanjimo tu cifru i da na neki način pomognemo koliko smo mogućnosti. Jer to naše udruženje zapravo bazirano je na tome da pravimo humanitarne akcije, humanitarne događaje za socijalno ugrožene, zdravstveno ugrožene i sve ostale socijalne slučajeve i želimo da na neki način ovaj turnir postane neka tradicija u Staroj Pazovi, da se svake godine bar dva puta godišnje održi humanitarni turnir pod tim nazivom. Turnir će trajati tri dana. Prva utakmica biće odigrana sutra u 13 časova na futsal terenu Jedinstva. 22 ekipe je prijavljeno, što je 4 više nego prošlog puta. Mi smo veoma zadovoljni na tome, tako da se nadamo da će i publika da se odazove opet u većem broju kako bi što više sredstava skupili za Malu Janu. Kotizacija za timove iznosi 3000 dinara, a ulaznice za publiku biće dobrovoljan prilog.